Poštovani gledaoci, dobrodošli u emisiju Iz mog ugla. Ja sam Danilo Gurjanov. U današnjoj emisiji pričamo o sportu i to o karateu. Mladi karatista Vladimir Brežančić iz Novog Miloševa nedavno je postigao odličan rezultat sa takmičenja u Austriji i vratio se sa bronzanim odličjem i to kao najuspešniji reprezentativac Srbije. O ovom uspehu, ali i o njegovim prethodnim uspesima pričam upravo sa njim i njegovim trenerom Vladimir Brežančić i Jovica Vukelj iz Karate kluba Mladost Novog Miloševa. Sa nama u studiju, dobrodošli. Evo, Vladimir, da počnem odmah od tebe. Takmičenje u organizaciji Svetske karate federacije, spomenuo sam ga u Austriji, u Salzburgu, vratio si se sa bronzanom medaljom. Eto, prošlo je neko vreme, slegli su se utisci, da čujemo kako je to proteklo iz tog ugla. Pa ovo takmičenje za mene je bilo novo iskustvo, samim tim što je prvo internacionalno seniorsko prvenstvo. Iskreno nisam očekivao neki rezultat, išao sam sa idejom da imam dobre mečeve sa izuzetno kvalitetnim takmičarima. 59 zemalja je bilo u moje kategoriji, 133 takmičara, što govori da je izuzetno posjećeno i masovno takmičenje. Imao sam 7 izuzetno teških mečeva, napornih. U polufinalu sam izgubio od ukrajinskog reprezentativca. Poveo sam, ali sam na kraju izgubio, da bi u repasažu sa ruskim takmičarom osvojio treće mesto. Tako da... I eto, kao jedini iz reprezentacije osvojio odličje, ali tako? Tako je. Što govori samim tim koliko je ovo takmičenje ozbiljno i ovo je Premier Liga, Serie A. Skupljaju se bodovi za olimpijsku normu, pripreme za evropsko prvenstvo seniorsko koje je u maju u Novom Sadu. Nadam se da ću biti pozvan bar u ekipi, seniorskoj ekipi Srbije. Dobro, da čujemo kakvi su utisci trenera. Pa, ništa manje i ništa skromnije. Radimo mi to veoma ozbiljno. On je izrazio želju da učestvuje na tom takmičenju. Naravno, podržao sam ga i radili smo ozbiljno. Iz samog rezultata se vidi. Međutim, ja to posmatram nekako iz svog ugla. Pa, u principu, verovatno sam malo i perfekcionista, pa onda nikad nisam ja zadovoljan kako, znaš, uvek nešto se preračuna. To je jedno od mojih pitanja narednih. Da, koliko ste zadovoljni kao trener? Da, ne mogu još, pa onda tako, pošto smo mi bukvalno u porodici, svi se bavimo karateom, pa i onda ovako sa članovima porodice raspravljamo, pa vidi ovo, pa vidi ono. Ja znam Vladu jako dobro i Bože, tokom svih ovih godina toliko je tih bilo interesantnih situacija i znam kako on radi, znam principe, znam kako on mentalno funkcioniše. I ja nemam potrebe da razmišljam, sad, hoće raditi on ili neće raditi, tu nema dileme, on će da radi. Često na takmičenjima čujem trenere, radi do kraja, radi, ne, moj Vlado uvek radi do kraja. Ne znate da on svakako to radi, da. Tako da nisam sumnjao u to. E sad, on je mlađi senior. U principu, oni imaju pravo da rade u seniorskoj konkurenciji, ali to nije naivna priča. Imali smo prvenstvo Vojvodine, gde sam ja sedeo za vreme meča i onda nisam bio zadovoljan kako radi i posle takmičenja sam rekao, slušaj, vidi. Ali radili smo i
vidiš da je to ispalo kako treba. Mislim, svaki ja sam bio udušen, sam bio, pratio sam mečeve, pa ne, mislim, to treba doživjeti. On, ja, neki dan sam pričao u subotu, pa u nedelju isto tako sa ovaj kolegama. Bukvalno svi se slažu sa tim da je pokazao najlepši karate što se tiče srpske reprezentacije, najkvalitetniji karate. Bio je toliko siguran u to što u svaki meč je ulazio da pobedi. Znači, nije tu bilo dileme, kad Vlada uđe, on krene odmah krene. U prvi 30 sekundi napravi poene. I najinteresantnije, taktika ostalih takmičara je da povedu i onda gledaju da iskuliraju, da nekako nađu načina da ne rade. Međutim, on radi, on vodi, ne znam, 8-0, koliko, 9-0, jedan nekako. On radi do kraja, on radi zadnji 10 sekundi, on radi, znači, tako da je to bilo jako interesantno. I jako sam zadovoljan bio, da, evo tu, šta. Ono što je zanimljivo, jedan si od najmlađih takmičara bio na ovom takmičenju. Koliko je teško da se boriš sa starijima od sebe? Pa, taj prelaz iz juniorskog u mlađe seniorsko uzrasnu kategoriju, samim tim i u seniorsko, donosi neke nove, drugačije vođenje borbe, samim tim što je minutaža u borbi povećena na 3 minuta, fizička sprema mora da se dovede do izuzetne izdržljivosti. Takmičari su iskusniji i samim tim moram sa još jednim delom da se izborim i sa tim. Trudim se da, kao što je rekao trener, da na startu meča ulazim sa idejom da pobedim, bez kalkulacije. Koliko trener tu pomogne sa savjetima, naravno da mora da pomogne kada vidi nekog starijeg takmičara. Da, to su posebne priče, znate, kad, mislim, sve ove godine od kakvih čokoladica, ne znam, brzo da dignemo šećer, brzo ovo, brzo ono, pa i šamara nekad nepopularnih, ali šta da se radi, to se provodi tako onda takmičar. I samo to je sad što je spomenuo, to je jako kod, nema seniora, nema ni jedna zemlja mnogo seniora. Zašto? Pa jedan od razloga je, karateu nema puno para, znate. Karate sad, od kad je postao olimpijski sport, su ušle neke pare, ostale zemlje u okruženju su to malo ranije krenuli da finansiraju i malo su ispred nas. U Srbiji to malo sa zakašnjenjem, ali sam taj prelazak iz kadeta u junior, to je jedno sito i rešeto, znate, tu otpadne jedan deo takmičara. Zašto? Zato što prelaskom iz kadeta u junior je od vremena, produženog vremena, do fizičke, odnosno fizičko-tehničke pripreme, moraju da izgledaju drugačije. Onda su, naravno, kako su stariji, dozvoljavaju se određeni kontakti u karateu, dok, recimo, kod mlađeg uzrasta nema kontakta uopšte, ovde već su prisutni kontakti. Da ne pričam junior, mlađi senior i mlađi senior senior, gde je, znači, baš priušta onako udarci. I sve to treba izdržati i psihički i fizički i nositi se sa time. Baš je zahtevno. Ja znam, recimo, u nekom prošlom vremenu, kad on izađe iz borilišta, pa nekad se ozvoni, nekad se ne ozvoni. A sad, Boga mi, izađe iz borilišta, mogu komotno kimono promeniti, zato što je gola voda. To govori koliko je to zahtevno sad. Tri minute. Raditi, znate šta, to je jako velika koncentracija potrebna i zbog kretanja, i zbog izvođenja tehnika. Pa znači, samo disanje uskladiti i napraviti da se taj utrošak kiselnika
dovede u neki optimum, zahtevno je jako. Tako da, baš je dobar, nemam to. Naravno, fizička sprema mora da bude na zavidnom nivou, a ono što je specifično, prošle godine si imao operaciju, čuli smo slepog creva i vrlo brzo si se vratio u takmičarski ciklus. Kako nastaviti posle takve pauze? Da li moraš više da radiš? Vrlo teško je jer moram krenuti praktično od nule sa određenim fizičkim spremom. Vežbe moram uskladiti sa svojom situacijom gde nisam mogao da treniram kako treba. Neke sitne vežbice sam radio da bi podigao svoju fizičku spremu, da bi kasnije uskladio svoje telo sa vođenjem borbe u seniorima i seniorskom konkurencijom. Izuzetno naporan baš taj period, mnogi odustanu, mnogi tu odluče da prekinu, da se rekreativno bave, ali ja sam uspeo da to nekako nadoknadim taj jedan vremenski period koji nisam trenirao 2-3 meseca, gde sam počeo sa takmičenjem u mlađim seniorima, a kasnije nastavio i sada u seniorskom konkurenciji. I očigledno da postižeš i dobre rezultate. A koliko je trener tu na muci, koliko iskustva i negde sposobnosti mora da uloži da pokrene takmičara koji je povređen? Pa trener je izuzetno tvrdoglav i zahtevan, jel? A? Nekad i previše zahtevan. Ali jednostavno ja to ovako imam običaj na kraju treninga da ih pustim par minuta, sedimo pa pričam. I onda ja to pokušavam da im objasnim zašto nekad radim ovakav trening, zašto nekad onakav, aeroban, anaeroban, ne znam ovo, ne znam ono. Mislim, bez obzira, tu postoje faze u takmičarskoj sezoni, pre takmičarska sezona, opšte fizičke pripreme, specifične, mislim, to je baš onako ozbiljna stvar. I ja, u principu, sa svaki taj period planiram rad. Sad baš usput smo pričali, tema je bila studentski grad iz Beograda, jedan izuzetno jak, masovan klub. Svi se nešto guraju da odu u taj studentski grad. Zašto? Zato što je trener studentskog grada i selektor seniorske reprezentacije. Pa je onda to odmah, bukvalno, znaš, kad si nekom ispred očiju, znači, verovatno će da će selektor da te bira nego kad se ti izmilošava. Ali evo, mi smo pokazali da to ne mora da znači da je to merilo. Ja sam i u subotu razgovarao sa Goranom Šćepanovićem. On kaže da planira da ga uzme za evropsko. Za balkansko je sad obezbedio kartu. Velika je stvar što je u karateu stalno prisutan reizbor. Znači, nema nikog bogom dat. Može da ima jake anđele u smislu, nemam pojma da ga podržava taj, ali mora da ima rezultate, mora da postoje rezultati iza njega, inače nema, sve se to lako rastu, se vidi, istupi, da. Tako, rad i samo rad, pa onda se odmoriš malo pa opet rad, tako to. Vi ste dugo u karateu, karate klub Mladost iz Miloševa. Rekli smo, svi to znamo, pogotovo ovde u opštini, da je to pravna riznica uspešnih sportista i sigurno jedan najuspešnijih klubova u zemlji po rezultatima. Pa eto, u čemu je ta tajna uspeha? Gde vi nalazite motivaciju? To je zaista malo ozbiljnija priča, ali svako od nas ima neki svoj put. Verovatno, i ovaj put koji ja sledim, to je moj put.
Ukratio sam od negde jeseni 72. godine sa nekim prekidima, ali to je jedna potreba i ljubav prema tom sportu, veštini na prvom mjestu. Onda, kroz vreme, ja se sećam, što je Vladimir sad ovde, glavna ulogu, ima glavnu ulogu, jel? Tako je. pa onda ću se osvrnuti kad su njegovi roditelji doveli Vladimira da trenira. Doveli su ga zato što je bio krhkog zdravlja. A on je bio zaista krhkog zdravlja. Mršav, samo uši i nos. Mršav, strašno. I ja, gde god stanem, on uvek stao iza mene. Ja se okrenem pa ga vidim. O, Bože, Saš, ovaj ide, znaš, ajde. Ma neko neće taj izdržati, taj će jedno mesec, dva dana trenirati i otići. Međutim, on trenira i ja to pratim i on odjednom shvatim da on ima baš onako ozbiljan pristup tome i da ima ozbiljne namere da trenira i da napravi rezultat. A ja sam u principu takav, eto, kad primetim da neko dete želi, trudi se, ja ga onda obe ručke prihvatim, ajde, vodim ga. U stanju sam, mislim, baš onako da se sam lično odreknem dosta stvari, samo da bi, pa mnogo puta sam i svoju biološku decu zapostavio zbog te dece koju treniram i sam sebe zapostavio što se tiče nekog svog vremena da bi to obezbedio toj deci, eto, zna on, eto, mislim, budem bolestan, ne znam, gripa, ne znam ovo, ne znam ono, ali ja dođem na trening i onda zahtevam da i oni dolaze na trening. Pružite primjer i očekujem. I mislim, to je nešto što ja znam, ne znam sad da vam, mogli bi na tu temu da pričamo mnogo, ali... Imaćemo sigurno prilika ponovo, ćete nam doći. Nadam se da... s nekim lepim vestima. To je, bit će, ako bude na evropskom, bit će prilika i za to. Najbitnije je da je disciplinovan, da dolazi na treninge, da radi, da je poslušan, da u njihovim godinama, znate, oni su već izgrađene ličnosti. I imate primjera, ti mu kažeš, ej, vidi, ajde, znaš, a on u njegovoj glavi dozira trening, dozira, znaš, ovako. I onda, međutim, malo su nezgodni onda, on dozira trening, ali hoće rezultata. Pa to, ali on nije takav. Nekad ja malo budem onako pa i vičem na njega, jel? Gile se. Jel mora trener da bude strog? Pa ja to, ja ne znam, pazi, jesam ja strog, nema pojma, kakav sam. Pa u nekim trenucima mora da se osti ko vodi trening. Da. Prepo sad, znam da motiviše, mislim, onako, ja, to bi ja tako rekao. Dobro, to može i tako da se nazove. Ako imam dobar podatak, od svoje 6. godine treniraš? Tako je, pre prvog razreda. Tako je, sad imaš uskoro 19 godina ove godine. Uskoro 19. 2014. proglašen si za najuspešnijeg kadeta u opštini, 2015-16. za najuspešnijeg juniora, prošle godine si bio drugi u kategoriji seniora. Koliko ti znače te titule, ove lokalne? Pa, znači mi dosta, jer vidim da neko ceni moj rad, moj trud, da prati moje uspehe i samim tim da me tom nagradom samim tim i obraduje, a i da vidim da neko ceni to. Da primećuje, jel? Da primećuje. Pričali smo o takmičenju u Austriji, početkom marta se odigralo, a imali ste i u međuvremenu još jedno takmičenje, o čemu se radi? Posle
takmičenje u Salzburgu i za nedelju dana smo imali državno senjorsko prvenstvo, gde sam bio treći posle četiri meča. Izgubio sam u polufinalu. Veliku ulogu igralo i povreda, umor od prethodnog održanog takmičenja. Izborio se za treće mesto samim tim i za, kako je trener rekao, kartu za balkansko prvenstvo u Istanbulu, seniorsko, koje je izuzetno ozbiljno, koje je priprema za evropsko prvenstvo seniorsko i očekujem dobar rezultat, dobre mečeve. Dakle, šta nam još predstoji od takmičenja, odnosno tebi, ne nama? Pa, predstoji 20, mislim da je to 25. do 27. marta u Istanbulu je balkansko i, ako Bog da, u maju evropsko prvenstvo u Novom Sadu. Majstore, ja moram da te podsjetim. Aprila, prvenstvo Vojvodine za mlađe juniore, mlađe seniore. Da. Tako je, pa onda... Ja se više bazirao na seniorske. Na seniorske, izvini, molim te, ali... Ali ima još uvek, jel, mlađi senior. Da, ima, ovo će biti vrelo proleće, opasno. Dobro, mi ćemo biti tu da ispratimo sve vaše rezultate. Kad sam kod planova, trenutno ideš u gimnaziju, u četvrti razred, je tako? Četvrti razred. Da li planiraš da upišeš neke studije? Pa, planirao sam u Beogradu da upišem Rudarsku geološku geotehniku. Probat ću da uskladim, želim da uskladim i sport i školu. Mislim da te dve stvari ne treba odvajati. Probati uporedo da jedno i drugo odradim kako treba, pa vidit ćemo. Pa ne možeš da znaš unapred, jel tako? Tako je, šta će. Jovice, koji su dalje planovi vaše kluba? Vi imate dosta takmičara, mnogo planova. Da, imamo dosta članova sad za selo tipa Miloševo, naseljeno mesto, jel? Imamo nekih 34 članova, od toga nekih 20 i nešto takmičara u kojekakvim uzrasnim kategorijama, od poletaraca, pionira, nada, kadeta, juniora, i sad juniora nemamo, jel? Nemamo. Stakinje juniora, imamo juniora. Pa eto, mi smo krenuli već februara sa tim takmičenjima. Non-stop, eto, znači, prije mene sam bio u prvenstvu Banata, pa onda sad je bilo prvenstvo Srbije u Čačku, sutra dan odmah u Inđiji, sledeći vikend imam školsko prvenstvo Srbije u Smederevu, onda mi je jedan vikend slobodan, pa onda imam prvenstvo Srbije za poletarce pionire Nade u Somboru, pa onda smo mi, mislim, mnogo posla. Ne znam gde udaram. Vi ste i trener i osnivač kluba, imate neku pomoć? U trenerskom smislu. Pa eto, sad mi je Dule, moj sin, on je završio fakultet i sad je tu kod kuće sa mnom. I on mi je, on vodi ove mlađe uzraste i ne takmičare, ja uglavnom radim sa takmičarima i sa ovim starijim uzrastima. Radmila kad je kod kuće, to mi je čera, ona sad studira, prva godina je, nekad je ona to uradi, nekad Strahinja Radovićin, on dođe nekad, pomogne na treningu. Sve zavisi gde smo, šta smo, kakva je situacija. Da li je neki pritisak, da li je potrebno neko dodatno angažovanje, pa onda tako to uskladimo, treba to. Najteže mi pada, mislim, sve ovo što se tiče, ajde da kažem, karatea, to je sve ono što, nego kad krenu zovu me, treba da pravdate sredstva. Papirologije, evo. Papirologije, kad krenemo sa tim. To je problem. Bože, sačuvaj, mislim, to, da. Ali, tako je to sredina, ne daj Bože, nekom od roditelja da kaže, i vidi, ajde, dojde naš prijatelj. Ne, može, niko ne može, znaš, malo. Tako to ide, šta da se radi. To je.
Pa ja vam želim da, da nađete ljude s kojima možete da sarađujete na taj način. Korisno. I naravno želim vam uspeha. Stigli smo otprilike do kraja emisije. Ja vam se zahvaljujem na ovom kratkom razgovoru i, i očekujem vas sigurno sa nekim novim, lepim rezultatima koji ste dobili na našoj televiziji. Eto, puno sreće u daljem radu. Hvala, hvala. Hvala. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste bili sa nama u još jednoj emisiji iz mog ugla. Do naredne, doviđenja.